Rekla si nema tišine, znači bit će buke kad uđeš, šta će da uradiš prvo? Pa već je počelo sa bukom u izolaciji, jer u izolaciji se nalazimo već, evo, treći dan. Pum. I onda, s obzirom da nemaš informacije nikakve, već sam počela da galamim, da vičem tišine ili da mislim je li ima koga ili ne. Deca su okej, ono što sam ja njih upoznala, njihova mladost nosi njihovu energiju i nosi njihova shvatanja i poimanja života i realitija. Jednostavno sam za sve ovo vreme, družeći se sa njima, shvatila da moje mišljenje i njihovo mišljenje ne može da bude nikako isto, što naravno ne može. I jedna potvrda da generacijski jaz, koliko god želeo da preskočiš, nikada ne možeš da ga preskočiš. Ali možeš da budeš dobar savjetnik, pre svega, i možeš da razumeš neki težak problem, jer sam čula nekoliko teških priča, baš teških. I vi ćete se isto iznenaditi, ja sada ne mogu imenom i prezimenom da vam kažem šta se sve to dešava i ko je to, ali vidjet ćete s kim sam ja u okruženju i ko su te neke mlade žene koje su oko mene i koje su to mlade žene koje su dostojne sebe i ne ogovaraju, ne prebacuju. Ima tu neke koje su sinoć ušle i svašta nešto govorile ljudima. A dobro, ti si bez dlake na jeziku, ja sam imam pojma. Pa naravno da sam bez dlake na jeziku, ali nisam htjela da stvaram tenziju tada, još uvijek je rano. Treba se malo pritajiti, malo sačekati da se prosto vidi ko je ko, jer se oni otvaraju tek posle 3-4 meseca, ali oni koji odmah startuju na prvu, njih treba eliminisati u momentu, u korenu, što bi se reklo. Što bi se reklo da ne bi pravili ove razne situacije koje su nepodnošljive za život, za zajednicu, za toliko ljudi unutra, za dva kupatila ili dva i po kupatila. Jednostavno je to problematično. A neke mlade devojke su nam već rekle, nemaju 20 godina, da su već rasturale neke brakove, da imaju abortuse iza sebe, da su imale kriminalnu prošlost. Šta misliš, šta oni mogu da pokažu u realitiju? Pa, ja mislim da su one došle sa tim pričama koje možda nisu tako drastične, jer potrebno je dokazati to nešto. Da li one mogu da dokažu to nešto, da li imaju argumente? Ako nemaju argumente za to, znači da su mnogo čitale, mnogo fantazirale, možda se rano bacile u promet, uslovno rečeno, jel da? I doživjele i preživjele sve i svašta. To je sasvim verovatno možda što ste vi kazali sada. Ovo novo vreme nosi neko novo vreme, svako vreme je imalo svoje vreme, ali da neko ne poštuje toliko svoju ličnost i svoje telo, treba pre svega poštovati svoju ličnost i svoje telo, naročito ako si žena. Hoćete se slagati naravno, sa lepim mićom? Molim? Hoćete se slagati sa lepim mićom? Pa koliko on bude raspoložen da se slaže sa mnom, i ja ću se kao cepanica pored njega složiti. A ako on ne bude, nego bude provocirao ili osjetim neku negativnu energiju s njegove strane, onda ću se sigurno svađati sa njim, jer ja volim da se svađam sa njim, ću volim da se raspravim. Drugi ga ne razumeju, ali ja ga razumijem. A s obzirom da ima nove zube, poslije čovjek gori dole, a sad da više ne šuška toliko i sad ga koliko toliko razumemo. Pa mi ćete u Ileni Kačaveri, da li ćete se s njom slagati? Ne znam, ja Milimu Krčalendu ne poznajem, sa njom se još uvijek nisam srela, nisam vidjela. Znam da je jedna urbana žena, jedna tako, žena sa asfalta, što bi se reklo, koja je razne forme društva prošla i kroz razne rešetke prošla, vrlo uspešno i odlično izgleda. Ima jednu pozitivnu, potpuno pozitivnu energiju u odnosu na sebe. Primetila sam da je sebična kada je u pitanju sama sebi, ali to je sasvim pohvalno, jer ko ne misli na sebe, ne misli ni na druge. A ona je od onih, prvo ona, pa onda ostali, ona je jednostavno takva. Ja nisam takva, ja bih možda pre pomogla nekome do koga mi nije stalo, ali mu je potrebna neophodna pomoć. Jednostavno sam sasvim drugačija osoba. Dok je Milena šetala belim svetom, ja sam učila školu. Dok je Milena šetala ulicama Beograda, ja sam rasla dete.
A sada rasta moje unuke, mog Luku koji ima 6 godina i moju Anju koja ima 3 godine. Ja sam potpuno drugačiji tip žene.